اي بس داري انا صندوقنا مضروب. برزه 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 برزه. بيش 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 بيش. Danas ćemo da pričamo o troškovima na selu i u gradu. Gde se troše više pare, parkinzi, hrana, sve. Pričamo o troškovima na selu i u gradu, u stvari to su financije. Meni na prvu loptu upravljanje financijama zvuči nešto jako komplikovano, kao ono, to ne radimo mi obični ljudi, to samo ljudi u velikim zgradama s milion spratova. Oni se bave s financijama. Mi ne moram da razmišljamo o tome. Ali pošto ne treba samo ti ljudi da se bave financijama, nego i mi, zato hoćemo da se Darija i ja oprobamo u tome kako se mi snalazimo u organizovanju naših financija u gradu, a kako se snalazi moja baka u organizovanju njenih financija na selu. U gradu se troši na mnogo više sitnica, onda kad se to na kraju sve skupi, ispadne velika neka cifra u odnosu na selo. Ali ajde da vidimo. Meni prvo što pada na pamet je hrana, tako da ručak. Ja nemam nikakve veze s time. Ajmo nabavku. Ajmo. Uopšte nije iscenirano, neće se vratiti po kameru. I uopšte ne izlazim u čarapama napred. Znači ja moram reći ono, hvala jer ste banci što podržavaju naš kanal. I ja sam prvi život plate do plate. Sramote me da to kažem, ali to je istina. I bukvalno kroz snimanje klipova smo se i sami smo se edukovali. Sajt rczanaj.rs, spominjali smo ga već više puta, je ono takav dobar izvor informacija da nejednostavno reši probleme s parama. Da. Većinski deo. Mi smo živjeli, razumiješ, od plate do plate, a sada već planiramo sljedeće putovanje, već ima neke naše za firmu, šta ćemo kupimo ovo ono. Neki ubrus im treba. A neku veliku rolu da uzemo. E, ima ovaj jumbo, vidi. Ovo je vlažni toalet papir. Jako volim da pravim sos od kuvanog paradajza. 64 dinara još na popustu. 99,99 dinara kila. Brate, krompir je ono. Dosta. Vidi ovo. 330 dinara. Okisali kupus, kilogram 330 dinara. A ova jedna glavica je 500 dinara. Opa, jedan kupus 500 dinara, može. Da guze? Mislili, nemoj, nemoj, skupo je. Baš mi se jeo skupo. 10 jaja, 220 dinara. Standardno jaja, 22 dinara. Pileći file, 800 dinara kilogram. Mi ćemo uzeti 500 grama. To je 400 dinara. Skupo, skupo. Zašto moraš? Zašto je ovo bitan kadar, objasni mi? Da ja ne moram da nosim. Kako je? Baš je dobro. Krompir je bio 100 dinara, ali pošto sam iskoristila pola kile, to je 50 dinara. Dobro. Brašno 85, to sam koristila u toku ovog jela, ali sam koristila malo. Ulje 200 dinara, piletina je 400 dinara, sos ovaj paradajz 64 dinara. Da, prezle su bile negde oko 50 dinara. Uglavnom, ukupno sam sve izračunala 1070 dinara. Su sve sastojci, sve namirnice. Ali ostali su ti višci, ne? Ostala mi je višak, ali 1070 dinara sam potrošila na ovu kupovinu. Vidjet ćemo koliko će moja baba da potroši. U suštini, moja baba će praviti, da kažem, sličan ručak. Ja ću sam da jedem, nijem šta da kažem, znači stakle. Ajde, probaj sad, pa sutra reci da li je bolje moja ili babinu. No, moće li da to je bolje. Došto moram da živim s tobom posao, ne sa babom. Najbolje kuvaš od svih ljudi koje poznajem. Stvarno. Bolje kuvaš od moje mame. Šalim se, ovo ne smiješ ubaziti to video. Ovo je jedna stvar koju ja ne znam zašto ovo postoji. To je sosa. To je sos od paradajza koju moja baba sprema i koji sam ja samo jednom u životu dobro spremila. I nikad više. I mislim da ovaj put isto nisam dobro spremila. Pošto mi riše jako čudno. Taj sos se jede sa krompirom, evo to je krompir. Nemoj sad tu jesti, ne hvala da dobro pođe. Čuti, čuti. Možda prođe. Dobre, potrošili smo 1070 dinara. Što si ti ljuti, nisi ti potrošio. Stani, stani. I šta si razbucao na iza tebe? Šta hoćeš? Moja baba nema pse, pa ne troši pare na njih. Njihova hrana, vid, nisu se pojeli. Pogledaj. Sramota. Šta ovo priješ? Ljut je li, bro. Gotova čorba. Super, nije to. Gotova super. Ovo je tvoje domaćinstvo. Ja to da radim. Da, da. 220 dinara, 10 jaja u prodavnici. I onda vodi račun da se neđe lupaju. Ajde. Jel tako? Ajde. Piškuć. Piškuć. Pazi. A! Nemoj bojim se, Darija, ja ne sam dogudnem od ruku.
tri, jedno je vruće. Dvije, tri. To znači da je sveže izašlo. 7, 8. Možda je pacom. Sam pa zlijed. Joj! A! Joj, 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 joj! Ja ne smijem da snijem. Ne more, ovo. Brzo, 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 brzo. Biš, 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 biš. Brzo, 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 brzo. Ne smijem da izađem. Great. Da li ovo vredi 220 dinara, se mučiš. Da im John patika. Sad smo došli ovdje kod babe u dvorištu. Nadam se baba ne naplaćuje parking, sad ću vam pitam. Baba, jesi naplaćuje parking kod tebe u dvorištu? To nema cene koliko to je. To je takva rezervacija sigurno. Nula dinara parking. Nula. Lična svojina. Možeš kombaj, avion tu možeš spustiti. Viš ti koliko je to? Dobro. Sve ćemo dotaram avion za zanci. Juče smo išli da kupimo piletinu, odnosno meso neko za ručak, pošto uvijek jedemo meso za ručak. Moja baba proizvodi svoje meso, proizvodi svinjetinu, proizvodi piletinu. Ajde sad da vidimo šta ona ima. Svaka domaćinska kuća ima jedno 3 zamrzivača minimalno. Sad treba bude inače kao da se proizvodi novo. Slanina, rebarca, vidi rebarca. Izvadi, ajde pokoj. Vidi kakva su. O, vidi mlevenog mesa. Vidi ovo. Kobasica. Ovo bi mogli jednom uzeti. Ovo sve, ja ne znam koliko to košta u prodavnici, ali baba sve sama proizvodi, baba i deda. Tako da, to je život na selu. Uvijek imaš mjese da jedeš. Treba lupat orasi, ja to nisam volao. Orasi. Proizvodi krompir, koji ću mi danas da jedemo, koji sam ja juče platila 100 dinara kilu. Od svih poslova na selu šta nisi volao da radiš? Ubacivanje kukuruza, ovde. Tu je bio kukuruz, sad ga više nema. Jao, čutke, brate, koliko sam mrzeo čutke. Trpanje čutki u podrum i u džakove, aj, najgore stvar. Ovo su stvari koje ne možeš ni kupiti, to je fora. Nedeljni ručak, šupa mesa sam. Aha. Ali ovo domaće. Ovo je kupovno. Aj. Kako to ja dođem kod vas u gostu, uvijek ja prvi vadim supu. A kažite mi, ili ima nešto što tako vi radite na selu, a ste u fazonu, a radije bi kupio, ne da trošim vreme i živce da pravim to? Ne, ma sam da znaš, šta će ništa gotovo ne kupiti. A pizza? Pa... Valja pizzu, a? Nije loše, pizzu ne pravim. Aha. A ti, kad si bila mlada, jesi imala tako troškove, pošto ti si uvijek živao na selu, ili da? Jesi imala neke troškove, osim ovog što vi pravite u domaćinstvu, jesi kupala tako neke grickalice, ili tako? Pa kak nisam, nisam ni da kažem. Da bude sose. A, pa to, da. Zaprška. E, to je to. E, tako. Usipaj. To ti je najbolji recept, kada je sve po potrebi. Naravno. E, sad uzmi tu flašu, pa pusti vodu, pa promućka, pa dobro. Usipaj ovo. Nema bacanja, sve se. Aha. E, tako, viš šta ti je vezi sa sela? Je li tako? E, viš ja sa sela. Okej, okay. Šećera donesi 3-4 dake. Ti ovako prst, pa probaš. Aha. Tako. Ukus, kakav je problem? Dobar, odličan. Glavna stvar koja je, da kažem, meni, ne znam kako da objasnim, nije da mi fali, ali nešto što baš primećujem kako mi živimo u gradu je, kad smo živjeli na selu, ništa se nije bacalo. Sve uvijek ostaci ili idu kod kerova ili kod svinja. Da. A mi se bacamo. I onda ti tehnički mnogo više uštediš jer znaš, svi ostaci se pojedu. Da. Naravno. Krompir oguliš, mi bacimo sve u smeće. A mi o krompir na selu oguliš, ide kod svinja. A mi psima damo hranu za pse, naš ne dajemo naše ostatke, mi bacamo naše ostatke. Mi smo juče pravili ovako sličan ručak, mi smo pravili piletinu, pravili smo krompir i pravili smo sos. I pogodi koliko vam se to izašlo sa namirnicama. Ne znam. 1070 dinara. To je malo nešto. Da. Selite se odatle. Koliko pojedu kila? 130 grama, jedna koka pojede. Dnevno. Dnevno, aha. Pošto ja kuruzem, imam svoje. Aha. 250 do 300 jaja dobiješ. Od toga, a izađe mnogo jeftinije jaja. Da. Oko 10 dinara jaja. To kad proizvodiš svoje. Plus su bolja jaja. Juče bili u prodavnici, kupus je bio nekako oko 500 dinara, ili tako? Jedna glavica. To je zlati kupus neki. Sad idemo po kupus da bi baba i deda ukiselili taj kupus. Baba, ko se bavi financijama, znate? Ko je gazda u kući?
Našli smo na sajtu, jer ste znali, smo našli 5 mitova o budžetu. I sad će baka da pročita svih ti 5 mitova, a mi ćemo da ih objasnimo da li su oni stvarni ili nisu. Tako reći. Da, koji je prvi mit? Prvi mit je budžet mora da bude super detalj. Ne mora biti super detalj, ne moraš ti sad ono pisati, a popila sam danas jednu kafu, pa ne znam ovo. Da, pa dobro. Nego bitno je ono da ti grupišeš onako kako tebi odgovara. I na kraju bitno je da znaš koliko su ti rashodi, znaš, koliko si potrošila, to je u suštini najbitnije. Pa koliko su rashodi? El treba da kažem? Da, treba da kažem. Vođenje evidencije o budžetu oduzima previše vremena. Ne treba da oduzima puno vremena, nego to ti ko ono pranje zuba. Znači ti sad, to ti ono automatski. Aha, ustanem, operem zube, tako ovo, vodim računa svaki dan. To naravno. Ono što moram da kupim, kupim. Da, i to je gotovo. Da. I to je bitno, da, zato što onda sprečiš katastrofu, ono, da ne potrošiš više nego što zaradiš. Ne moram da pišem, znam tačno gde trošim pare. Pa, znaš, ono, pametan piše, a? Lud pamti! Pametan piše! Ne, lud piše, a pametan pamti, jel tako? Pametan piše, a lud pamti. Nije. Tako je. Jel tako? Tako je. Pa sam rekla tako mi kašta obrnuto. Pametan piše. Da lud, to se kaže. Lud pamti kao pamti. Nemoj mi ulazit u etar. Emisiju, a? U emisiju. To je ja, to je moj nastup. Za me, a kad okrene kameru tebi... Ja, pametan pamti. Nego lupa! To je, zašto je to bitno? Bitno je da pišeš, jer onda imaš sve na papiru koliko si potrošio, koliko treba se piše da bi znali koliko ste imali troškova. Jer ako pamtiš, onda ćeš da zaboraviš. Ako napišeš, tačno znaš koliko. Ako krenem da planiram, da planiram budžet... Da više nikad neće ću grad. Da, ali u stvari nije tako. Ti ako planiraš budžet, onda će ti ostati para, pa može i malo otići do grada. Pa dobro, ode ja do grada, nije da ne idem. Neplanirane troškove nemoguće izbeći. Pa to jeste do neka tačno, znači nemoguće izvesti, imaš uvijek nešto ti se neplanirano desi. Istina. Ali kad mjesecima i godinama, da kažem, vodiš svoje financije, pratiš financije, onda uvijek možeš da vidiš neke nepravilnosti, kao da vidiš gdje ti idu ti neplanirani troškovi, tako da možeš da ih kontrolišeš do nekle. Jeste da ih uvijek ima, ali možeš da ih kontrolišeš. Pa i računaš na neplanirano, pa malo sa strane da, ostaviš. Da, jeste. Pa tako je, upravo se. Mi smo naveli 5 mitova o budžetu, a vi ako hoćete da saznate nešto više o ličnim financijama i o mitovima i svim ostalim temama, da, možete da odete na sajt jer ste znali i tamo da vidite sve, ne samo o ličnim financijama, nego i o drugim temama. Ili imaš neki savjet za ljude što se tiče financija i... Uzmi budžetu. Sve što ti život pruža. Selo fali, dobro, a na gradu živi. E to ti je. A ovo je, a selo fali, dođi malo tu pa malo počašće, pokupi malo na ručak i onda još što je lepo i odeš u grad i lepota života. E, a sad imam jednu izreku za tebe, pa ti reći da je dobro ili nije. Pazite se malih troškova, mala rupa topi veliki brod. Pa, naravno. Lepo, jeftina, idem uzeti. Tam vidim opet i to neka sve. Neka sitnica po sitnica. Sitnica po sitnica, istina, yes. I to sve se izvuče. Ovaj citat, pazite se, mali troškova, mala rupa topi veliki brod, je rekao Benjamin Franklin. I mnogo ovakvih citata i zanimljivosti možete naći na Jeste znali sajtu. Možete mnogo više počitati o ovome što smo mi pričali danas u ovom videu, gde smo poredili selo i grad. Eto, deda je rekao da treba da hvalimo selo, ali da živimo na gradu. Mislim da je na kraju više troškova je u gradu, definitivno. Parking, hrana, znači sve naše potrepštine koje smo mi kupili za ručak smo ovde isto jeli, ali ovo je domaća proizvodnja pa manje se potroši. Što se tiče troškova, definitivno na selu ja mislim da je manje. Šta ti misliš, baba, manje na selu? Troškova. Manje troškova. Da. Pa naravno da je manje na selu, da što, ali opet možeš raditi, ti to stvoriš. Jeste, jeste, jeste. I to sam idi pa uberi. Jeste. Moraš posaditi, moraš prvo obraditi zemlju, pa posaditi, pa kopati, pa da, i to sam idi pa uberi. Sve ima svoje prednosti i mane. Sve ima svoje prednosti i mane sam, ajde. Gde ti baba živa, na selu ili u gradu? Joj, da vam kažem, pravo lepše je u gradu. Selo fali, ali na gradu živi. Dobro, to je to. Tako je.